Mihajlu Kneževiću je pre dve godine dijagnostikovana akutna limfoblastna leukemija, najteži oblik ove bolesti koji zahteva česte i skupe kontrole. Mihajlo je primio terapiju u Bolonji, dobio matične ćelije od majke, ali lečenje mora da nastavi. Njegovi drugari iz osnovne škole Sveti Sava iz Vrčina su skupili deo novca, ali ne i dovoljno za dalje lečenje. Za dve nedelje Mihajlo bi trebalo da se javi na kontrolu i primi terapiju. Dok druga deca imaju razne prohteve, kakav telefon ili patike da imaju, Mihajlo Knežević ima samo jednu želju, da se vrati u školu. To kad mi se neko javi, tako, kad mogu opet lepo da izađem negde da prošetam, tako da ne razmišljam u bolnici. Tako. Znači mi kad se javi tako neko, bude mi drago i tako. U šestom razredu na zimskom raspustu Mihajlo je počela tamnija strana života, u kojem je on izolovan od svojih drugara i svakodnevnih obaveza. Od 2021. godine su počele terapije, ali i borba porodice Knežević. Naglo je nastalo, počelo u stvari prvo kao bolest, obična bolest, grlo, nos i limfne žlezde otekle, međutim nije mogao da se brzo oporavi od toga. Nakon dve, tri nedelje mi smo otišli na pregled u Tiršovu i saznali smo užasnu dijagnozu i to je bilo jako veliki šok za nas. Od tad je krenulo sve lečenje i bolnica i tako dalje. Dalje je potrebno da se stanje prati redovno i da uvek bude pod nadzorom lekara. Što je neophodno da se ide na svaka tri meseca u Italiju na kontrole koštane srži, na kontrole lumbalne punkcije, sa šta već ide u ceo paket kontrole. I za to nama nedostaje novac, nažalost, i mi nismo u mogućnosti da sakupimo ostatak koji nedostaje oko 2 miliona dinara. Svaka terapija je bolna i teška za Mihajla. To je bilo u Bolonji. Primio je terapiju. Ja sam gledao kroz prozor, kada sam okrenuo pogled ka njemu, ja ga nisam prepoznao. To je trebalo sve par sekundi, minut. Međutim, ipak su tamo stručnjaci koji to vrlo brzo otklone, to stanje. To je bio jak stres. Samo jedan pogled kroz prozor, pa ka njemu, on nije ličio na sebe. To je bio jak stres i udarac. Mihajlova bolest zahteva redovnu terapiju, kontrole i nadzor lekara. Vremena nema mnogo jer za dve nedelje Mihajlo mora da primi terapiju. Zato pomozimo slanjem poruke na broj 3030 za 1322 da se naš 13-godišnjak što pre vrati svojim drugarima.